Vreme je za vađenje luka iz zemlje. Glavice su prilično krupne i ujednačene veličine, što mi je i bio cilj. Znatno je veći prinos nego prethodnih godina i to je zato što sam koristio novu metodu sadnje luka. Kod ovog metoda ima manje posla oko luka, a veći je prinos, pa ću zato odsad uvek ovako da radim. Pogledajte kako sam ja sadio luk i možete i vi da primenite kod vas. Za to ne morate čekati proleće, jer luk može da se posadi i na jesen. Krenuo sam prvo od obrade zemljišta. To treba da bude površina na kojoj nije sađen luk prethodnih godina. Luk voli dobro pripremljenu i usitnjenu zemlju. Ima nekoliko koraka koje treba primeniti. Zemlju posipam pepelom od drveta radi dezinfekcije protiv štetočina. Posebno je važan efekat pepela protiv lukove muve, koja je kod nas najopasnija štetočina za luk. Zatim dodajem i peletirano organsko đubrivo radi poboljšanja plodnosti zemljišta. Ponovo ću sve da obradim da bi pepeo i đubrivo otišlo u dublje slojeve zemljišta. Kada je površina za sadnju luka adekvatno pripremljena, onda razvlačim mulch foliju. Kako nisam pronašao mulch foliju za luk, koristim onu koja je namijenjena za zelenu salatu, s tim što bušim dodatne rupe na foliji. Zatim pristupam sadnji luka. Jednostavno semenski luk zabadam u rupe na foliji. Luk brzo niče i lepo napreduje. Folija omogućava da se zadržava vlaga i da ne raste korov. To za luk mnogo znači, a meni smanjuje obim posla i štedi vreme. Jedini posao što sam oko luka radio u toku vegetacije je kidanje vrhova na nadzemnom delu gde se razvija seme. To je važno da hrana ne bi odlazila u pogrešnom pravcu, nego tamo gde mi želimo, odnosno u glavice luka. Da sam zalivao i dodavao tečno đubrivo, glavice bi sigurno bile još veće. To bi bilo poželjno primeniti. Kada je pravo vreme za vađenje luka? Ja mislim da kada se povalja i sasuši nadzemni deo, luk je spreman za vađenje iz zemlje. To kod mene bude obično u julu mesecu. Kao što vidite, glavice su baš velike. Kako vam se dopada ovaj metod proizvodnje luka? Iz koje zemlje nas gledate? Suvi nadzemni deo ću da odstranim makazama. Nekada kada sam imao vremena sam ga ostavljao i pleo luk u pletenice pa kačio da se suši. Luk bi svakako trebao da se osuši, a ne da ga odmah stavljate u vreću. U protivnom bi mogao da se ubuđa. Zato ga ja prvo rasporedim na odgovarajuću površinu u jednom sloju, u hladu gde postoji cirkulacija vazduha. Tako treba da se suši nekoliko dana, a onda ide u mrežaste vreće i kači se na pogodnom mestu.
Tako može dugo da se čuva. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.